Prva muzička škola u Sremu i dalje nastavlja da okuplja muzičke stručnjake i neguje podmladak. Već 8 godina profesori osnovne škole Teodor Toša Andrejević iz Rume inicijativom opštine Stara Pazova uspešno muzičke obrazuju decu iz ove sredine. Kako se kaže, violina je kraljica instrumenta, pa nekako me violina privukla. Godinu i pol dana. Je li teško svirati violinu? Pa u početku jeste, posle nije. Koliko dugo ideš u muzičku školu? Jednu godinu. Jesi zadovoljan? Da. Je li ima tvojih drugara koji sviraju možda neki drugi instrument? Da. Šta sviraju? Violinu, klavir, pa obično opet harmonika i tako se sve ponavlja. Hoćeš možda kad porasteš da se baviš muzikom? Možda. Znatiženim pogledima prolaznika u parku u Staroj Pazovi danas u podne nisu promakli mladi muzičari koji su na najlepši mogući način predstavili svoju muzičku školu i svoj talenat. Više smo se fokusirali na učenike koji sviraju onako mobilne instrumente tipa violina, flauta i harmonika. Klavir nismo donosili iz praktičnih razloga, međutim imamo i klavir, tako da ovo više nekako promocija naše škole kako bi deca upoznala da ipak u našem mestu postoji jedna ozbiljna muzička škola. Broj učenika muzičke škole se stalno povećava, kao i nastavni kadar, što ovu školu svrstava među najuspešnije u regionu. Upis novih polaznika za pripremni i prvi razred je u toku.